Ako dođemo na vlast, do posla će se dolaziti bez partijske knjižice, tvrdi potpredsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. Demokratska stranka bi trebalo da se izvini građanima zbog propusta koje je imala u ovom mandatu, smatra gradonačelnik Inđije i funkcioner Demokratske stranke Goran Ješić. Korupcija u Srbiji dostigla neverovatne razmere, tvrdi predsednik organizacije Transparentnost Srbije Vladimir Goati. Dobro večer, gledate Telefakt, moje ime je Miloš Jeremić. Predsednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić pozvao je predstavnike stranaka na vlasti da se ne utrkuju u izjavama kako ne žele saradnju sa njim, jer ni njegova partija ne želi takvu saradnju. Obaveza mi je da javnosti u Srbiji jasno saopštim da ću biti na čelu promjena u zemlji, da ću uvoditi politiku protiv jedinstvenog Dinkićevog i Tadićevog režima, da će mene i moje saradnike izabrati ili ne narod i građani Srbije, a ne pojedinci koji su svojim radom urušavali sve što je Srbija stvarala u prethodnom periodu, navodi Nikolić. Demokratska stranka bi trebalo da se izvini građanima zbog propusta koje je imala u ovom mandatu, kaže predsednik opštine Inđija i funkcioner Demokratske stranke Goran Ješić. On ocenjuje da je njegova partija napravila jednu veliku grešku. Bili smo nepošteni prema svojim biračima. Nismo im rekli da se i našoj zemlji približava ekonomska kriza koja se nije mogla zaustaviti. I zato moramo da im se izvinimo, kao i zbog toga što smo zakasnili sa suštinskim reformama koje smo započeli na početku mandata, ističe Ješić. Jedan od najuspešnijih gradonačelnika u Srbiji slaže se sa činjenicom da vlada razočarenje i opšta apatija, a posebno kod glasača Demokratske stranke, i smatra da je to veliki problem. Trebalo je, ocenjuje Ješić, da im kažemo na vreme da ne postoji šansa da otvorimo pola miliona radnih mesta i ne smemo naše birače više da dovodimo u zabludu, jer su oni ti koji Srbiju guraju ka Evropi, zaključuje Ješić. Na prvom razgovoru sa mladima, koji je organizovan pod sloganom Ostanimo ovde, promenimo zajedno, zamenik predsednika Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić poručio je da će ta stranka, ako pobedi na izborima, učiniti sve da se do posla dolazi bez partijske knjižice. U našem sistemu mladi ljudi će dobiti mesto kojim pripada, poručuje Vučić, dodajući da je za mlade najvažnije da imaju posao, jer su upravo oni budućnost i perspektiva Srbije. Država im do sada nije davala nikakvu šansu i zato su odlazili iz zemlje, kaže Vučić. Od 2000. godine tri puta više ljudi je pobeglo iz ove zemlje, otišlo iz ove zemlje, nego u ratnim godinama od 90. do 95. godine. Tri puta veći broj ljudi. Ekonomsko rušenje Srbije, privredno uništavanje Srbije, kriminalna privatizacija, doveli su do toga da najveći broj mladih ljudi u istoriji Srbije napusti ovu zemlju. I oni su napuštali zato što ljudi nisu mogli da prežive. Završavali su fakultete, nisu mogli da nađu posao. Vučić je mladima preneo svoje iskustvo o tome kako je svojevremeno godinu dana radio u Engleskoj poslove na crno. Zarađivao je 2 do 3 funte po satu, ali da nije mogao bez svoje zemlje i zato se vratio. Mi iz Srpske napredne stranke nismo ukrali ništa, a na narodu je da odluči, rekao je Vučić i dodao da je ponosan što je pred mlade došao bez telohranitelja, sam svojim automobilom. Povodom eventualnog dobijanja statusa kandidata naše zemlje za ulazak u Evropsku uniju oglasio se i ambasador Ruske federacije u Srbiji Aleksandar Vasiljević Konuzin. On smatra da se u ulasku Srbije u Evropsku uniju i suviše govori, a zemlja je još uvek daleko od članstva. Zanimljivo je da Konuzinov stav o ovom pitanju nije izazvao reakciju vlasti u našoj zemlji. Srbiju Evropski sajuz ne prinimaje. Kao prvo, za sada niko još ne prima Srbiju u Evropsku uniju. Reč ide o predstavljenju Srbije kandidatskog statusa. U pitanju je pruženje statusa kandidata. No, to je vopros vaših odnošenja s Evropskim sajuzom. Ali ovo je pitanje koje se odnosi na vaše odnose sa Evropskom unijom. Rusija ničego ne ima protiv toga što bi u Srbiji bili novi druzija. Rusija nema ništa protiv toga da Srbija ima nove prijatelje. Vam rešati kakvu cenu platiti za novu družbu. Na vama je da odlučite koju cenu ste spremni da platite za novo prijateljstvo. Мне бы очень хотелось, чтобы эта цена не была ухудшением сотрудничества с Россией. И я не бы желао да бы ова цена била погоршање односа са Русијом.
Predsednik organizacije Transparentnost Srbije Vladimir Goati smatra da je korupcija u Srbiji dostigla ogromne, gotovo neverovatne razmere, uprkos tvrdnjama da vlast čini sve da je suzbije. Goati navodi da je Srbija pod većom pažnjom Evropske unije od bilo koje druge zemlje u susedstvu i ističe da će borba protiv korupcije biti najtrnovitiji put naše zemlje do Evropske unije. Predsednik Vladimir Goati iz Transparentnosti Srbija pokušao je da nam predoči aktualnu sliku korupcije u našoj zemlji. On je napomenuo gde leži najveća opasnost od korupcije i upozorio nas na tri centralna temena. Dakle, tu su vladajuće partije, izvršna vlast na republičkom nivou, to je vlada, i treće teme tog trougla su javna preduzeća, to su temena bermudskog trougla korupcije, koji praktično, kažem, on je okrznut sa dva procesa koji traju kao španske serije dugo. Kada su došla na red konkretna pitanja vezana za korupciju, nas je zanimalo zašto je u naplatu javnog prevoza uključena privatna firma. Mi smo uputili jedan zahtev pre par dana gde smo tražili od gradskih organa da nam dostave te dokumente, pa znači tek onda kada vidimo uopšte o kojoj vrsti pravnog posla se radi, bismo mogli da damo neke konkretne komentare u vezi sa zakonitošću posla, jer ne vidi se šta je to uopšte, da li je to javna nabavka, da li je koncesija, znači nešto od toga jeste, ali šta jeste, znači možemo da vidimo tek kada pogledamo dokumente. Zašto cena Mosta na Adi nije transparentno predočena građanima Srbije? I zbog čega političari uvek daju različite izjave o tome koliko je zaista koštao most na Adi? Sad, zašto političari pričaju ovo ili ono, to je... Političari, to naime, je, naime... Stvar, treba se držati dokumenta. Kako bih rekao, političari obično kao uvod kažu jedno, dve stvari, ili je to most kao najkraći put između dve obale, ili je to most sa svim pristupnim putevima koji će možda biti gotovi za 15-20 godina, i tu je neki od tih, jeli? I tu je ogromna razlika u ceni. Imali smo još mnogo pitanja na temu korupcije, ali naši sagovornici na njih nisu imali odgovore, ili su ih možda imali, ali nisu želeli ili nisu smeli da nam odgovore. Radnici fabrike Zastava oružje, koji već dva dana štrajkuju zbog neoverenih zdravstvenih knjižica, zatražili su od premijera Mirka Cvetkovića da pošalje kompetentne pregovarače za rešavanje njihovog problema. Planirali smo da potpuno blokiramo zgradu, ali smo zbog inicijativa koje idu u pravcu rešavanja problema za sada odustali od toga, kazao je predsednik sindikalne organizacije te fabrike Dragan Ilić. Prema njegovim rečima, druga noć u zgradi filijale Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje u Kragujevcu, gde su štrajkači okupljeni, protekla je mirno i bez ikakvih problema. U januaru je iz banaka u Srbiji povučeno 518 miliona evra, a devizne rezerve u poslednjih mesec dana smanjene su za 454 miliona. U Narodnoj banci Srbije ipak tvrde da nema razloga za zabrinutost. S druge strane, ekonomisti kojima bi trebalo verovati smatraju da se devizne rezerve nedopustivo brzo tope. U Narodnoj banci ipak priznaju da su tokom januara zabeleženi odlivi veći od pola milijarde evra po osnovu manjeg izdvajanja obavezne rezerve banaka i izmirenja obaveza prema ino kreditorima. To je, međutim, ubedljivo najveći odliv deviza u poslednjih 5 godina, 5,5 puta veći nego 2008. godine i čak trostruko veći nego lane. Došlo je do naglog slabljenja dinara i jačanja evra. To je jedan od glavnih razloga zbog toga što su pojedine poslovne banke ogromnim količinama otkupljivale i verovatno su iznosile iz ove zemlje. Većina građana nije zabrinuta jer i onako su bez para, pa i nema šta da se štedi. Ne znam, pa verovatno neće nam biti lako. Manje ćemo imati para. Prvo su se uzeli, pa sad ajde nose nazad. Zaista neverovatno. Ekonomisti kažu da će banke nastaviti da povlače novac iz Srbije i da tokom godine može da se potroši i do 2 milijarde deviznih rezervi centralne banke. Prema informacijama dostupnim javnosti, trećina deviznih rezerva države nalazi se u američkim federalnim rezervama. Druga trećina je u Bundesbanci, a poslednja u komercijalnim bankama. Iz domaćih banaka se za godinu dana odlilo oko 730 miliona evra, pokazuju podaci Centralne banke iz decembra prošle godine.
Te više mogu biti savršeno sigurni, njihovi uvozi su garantovani. S jedne strane, euro je izdato dar strane Evropske centralne banke, koja je jedna od najrespektabilnijih monetarnih institucija u svetu prema nekim parametrima, neke institucije koja ima, da kažemo, najmanji stepen zavisnosti od političkih struktura. Inače, veći deo od 730 miliona evra banke su krajem prošle godine povukle od svojih matica u inostranstvu kako bi povećale svoje bilanse, prikazale veće tržišno učešće i višu adekvatnost kapitala. Kad su bili gotovi završni računi, banke su pozajmljeni novac jednostavno vratile i otuda ogroman minus između decembarskih i januarskih deviznih rezervi Narodne banke Srbije. Na Međunarodnom sajmu turizma koji se održava u našoj predstavnici od 23. do 26. februara predstavit će se i opština Zemun. Tim povodom održana je prezentacija turističke ponude i predstavljen projekat Zemun na Dunavu, vredan 22 miliona dinara koji i gradska opština realizuje u okviru programa Exchange 3 uz finansijsku pomoć Evropske unije. Realizacijom ovog projekta opština Zemun u saradnji sa slovenačkom opštinom Kranji i Visokom turističkom školom unapređuje svoje turističke potencijale putem razmene iskustava. Krajnju korist od ovog projekta trebalo bi da imaju kako turisti koji posećuju Zemun, tako i pružaoci turističkih usluga i građani ove opštine. Inače, osnovan je i turističko-informativni centar, a kada vremenski uslovi to dozvole, montažni objekat ovog centra biće postavljen na Zemunskom keju kod prelaza za plažu Lido. Republički štab za vanredne situacije predložio je da vlada ukine vanrednu situaciju na celoj teritoriji Srbije, osim u 23 opštine gde će ostati na snazi. Novi problem usled porasta temperature i topljenja snega mogla bi da naprave klizišta. Gradski štab za vanredne situacije u Kraljevu primio je više od 200 prijava građana koji smatraju da su grad ili država dužni da im nadoknade materijalnu štetu prouzrokovanu snegom i ledom. Šef štaba za vanredne situacije u Kraljevu Radojica Kočović rekao je da zakon ne predviđa obavezu da nadoknadi materijalnu štetu prouzrokovanu zimom i dodao da su u ovom slučaju odgovorni jedino vlasnici objekata koji nisu na vreme očistili sneg i led. Prethodnih nedelja u Kraljevu je srušen jedan broj krovova, nekoliko stotina stanova i poslovnih objekata poplavljeno je vodom koja je zbog zaleđenih i začepljenih oluka i previše snega na krovovima prodirala u prostorije. Ukoliko u budžetu bude sredstava, gradsko veće će formirati komisiju za procene štete i građanima priteći u pomoć srazmerno šteti koju su imali. Nije sporno da se pomogne, ali sredstava jednostavno nema, rekao je Kočović. Republički štab za vanredne situacije predložit će vladi Srbije ukidanje vanredne situacije na teritoriji cele zemlje, osim u 23 opštine jugoistočne, južne, jugozapadne i zapadne Srbije, u kojima će stanje biti praćeno do kraja nedelje, kada će biti razmatrano ukidanje i na njihovom području. Oko 3000 građana i dalje je odsečeno od sveta, a oni se pretežno nalaze na području Sjenice, Priboja i Nove Varoši. Posle topljenja snega preti opasnost od klizišta. U Srbiji je evidentirano oko 3000 klizišta, pa je u opštinskim štabovima naloženo njihovo posmatranje kako ne bi bili ugroženi životi ljudi, a to će biti nastavljeno i posle ukidanja vanredne situacije. U narednih desetak dana ne bi trebalo da bude većih problema sa ledom na velikim rekama. Očekuje se samo blagi, ali ne i ekstremni porast vodostaja. U Srbiji u četvrtak ujutru slab do umeren mraz, minimalna temperatura od minus 8 do minus 1 stepena. Tokom većeg dela dana maglovito i hladno, a samo sredinom dana na severu Vojvodine sunčano. Vetar slab južni, maksimalna temperatura od 0 do 5 stepeni. Prolazno na oblačenje sa slabom kišom i susnežicom koje će uveče zahvatiti Vojvodinu, u noći će se proširiti i na ostale predele Srbije. Na planinama će padati i slab sneg. U Beogradu prepodne magla, posle podne pretežno oblačno, minimalna temperatura minus 1, maksimalna dnevna 3 stepena. U toku noći oblačno sa slabom kišom. Gledali ste Telefakt, budite sa nama i sutra. Hvala vam pažnju.